Short prišao, ajde brate, daj jebeni info, jebem mu mater. Pa mutirao si me, kako ti dam info? Lover, lover. Umeva je oči. Radi bognja, ne žeti brate. Short jedan. Jedan mid brate, levo stran. To je bosanska logika i psihologija. Nemoj, to ko brate, vređiš. Šta brate, on će unuka. A ume, ume. Ljubi sad rešim. Gdje je ono je odavde? Jedan ti je na, jedan ti je na. Ne. Evo ga. Čekaj, ne. Eto stiga mid, mid, KB. Čujem. Bitvog, bitvog boli tu. Oh, KB. E, a če mi čupaš brkove, Ljubice? Čupalicu. Ozmi na vre. Gle, ovaj kakav smog zagre. Evo sad. E, imaš mat nogi. Bravo, bro. Da će izgore. Ne gove! Ovo ide na jutke. Molim te, ajde. Daj nam plan za pare. 10 sekunde. Vrti se koliko što. Strašno. Tuna. Ume, ume. Ej, jebi ga, ne razi s njoj. Ne, ne, ja ću brate ovo da aplaudim na YouTube, nema razi. Neće to bo razi ruka.